Mora da se počne od kruga. Uglavnom se karvingom bave ljudi koji su u kulinarstvu. A zato ja šalim se pa kažem ja sam među karving majstorima đak, a među prosvetnim radnicima sam karving majstor. A šta sada pokušavamo da napravimo? Ružu. Ružu pokušavam da napravim. Zainteresovalo me to, videla sam u nekom časopisu, pokušavala sam, međutim nije mi to u početku išlo. Sa internetom sam počela da surfujem, da tražim, tako kažu mladi, da tražim, da pokušavam da nešto ja uradim i tako je krenulo. Tema je bila Balkan. Ja sam razmišljala o tome šta uraditi da što bi objedinilo Balkance. Onda sam došla na ideju da uradim, a da to prikažem na nekom voću, povrću. Onda sam odlučila da to bude folklor i na jednoj velikoj tikvi sam izrezbarila Grke, naravno Srbe, Makedonce, različite nošnje, Turke. U trenutku kad je žiri prolazio, ja sam uključila Nišku banju, a ta tikva mi je bila na postolju jednom koji je onako rotacioni. Ja sam ga ovako malo okretala postolje, išla je muzika i onda se stekao utisak da oni zaista igraju. Ona je prvo dobar učitelj, znači veoma lepo oblikuje mlade generacije, mlade umove, a uspela je da spoji tu svoju ljubav, znači prema prosveti, je povezala sa ljubavlju prema nečim lepim. Kada posjetite našu najveću manifestaciju Bermužijadu, siguran sam da je najveća gužva i najveću pažnju privlači upravo njen štand.